Dobrodošli u kraljevstvo reči. Do sada smo imali samo imenice, ali rečenica bez glagola je kao kočija bez konja. Ne ide nikuda. Glagoli su akcija, motori, srce rečenice. U ovom kraljevstvu postoje dva neprikosnovena vladara. Oni su totalni buntovnici. Imaju svoja pravila i moraš ih naučiti napamet, kao dvorsku zakletvu. Prvi je kralj sein, glagol biti, a drugi je kralj haben, glagol imati. Prvo, kralj sein. On je tu da kaže ko si, šta si i kakav si. Bez njega ne postojiš. Evo kako on govori, ja sam umoran. Ili ti si genije. Slušaj sad pažljivo. Ich bin müde. Du bist ein Genie. Ili kad hvališ svog ljubimca, moj pas je veoma inteligentan. I tu ti treba kralj sein. Mein Hund ist sehr intelligent. Ali kako se on menja kroz lica? Vaše visočanstvo Elza, molim vas, pročitajte nam kraljevski dekret promene glagola sein. Dekret kaže da se ovo mora znati u pola noći kao pesmica. Pauzirajte video i naučite ovu tabelu napamet. Drugi vladar je kralj Haben, imati. On vlada svime što imaš, od problema preko pitanja do praznog frižidera. Kada kažeš imam pitanje ili pitaš imaš li vremena, to je posao za kralja Habena. Ich habe eine Frage. Hast du Zeit? Ili kad nešto fali. Imamo problem, škrinja je prazna i tu vlada kralj Haben. Wir haben ein Problem. Kraljice Elza, kakav je zakon za posjedovanje? Otkrijte nam tajnu Habena. Prepišite ovu tabelu zlatnim slovima. Naučite ovo ili svi odosmo u tamnicu. I jedan savjet od dvorskog čarobnjaka. Ne traži logiku ovde. Nema je. Oni su kraljevi, oni rade šta hoće. Samo ih prihvati i nauči tabele napamet. To je najbrži put do slobode. Da bi vladao jezikom, treba ti oružje. Skini aplikaciju, preuzmi skriptu sa kraljevskim zakonima i vežbanku za mačevanje sa rečima. Linkovi su u opisu. Za kraljeve! Oklonili smo se kraljevima. Ali šta je sa običnim narodom? Sa radničkom klasom glagola. Njih učimo u sljedećoj epizodi uz pomoć Lego kockica. Nemoj da propustiš. Čus!